Ne znam, pale su maske mnogima. Ne treba nikom ni garis da držiš. Ne treba nikom. Ne treba ja sad s nekim da se posveđam što je on prema nekom drugom. Sutra ja s cepom sam cak. Ti si danas i trčio. Ja sam ti rekla, svaki dan ideš na tu traku. I to, svaki dan. To ga ti treba. Jer boli ruke. Sad ću, čekam. A? Boli ruke. A šta me boli? Ovo ga sam. Pa gaže. Pa gaže. Ja imam. Ja imam. Artritis. Ja više. Psorijazu. Na porodici. Je li tako, Marko? Da. To je najgore, što napolju niko ne vidi. Eto, mi smo svi zli. Zvuco, želim dobiti. Da. Njih dve su se, ko, Maca i Jelena, one su se posveđale sa svim ukućenima, ali meni se nisu zamerile. Ja da će meni što ste u remiju, nije sliče. Ako imaš ne... Ovo, seksi das. Ja sam seksi dan. Hajde budu sad spasio, ja da budem seksi bakar. Ma ne mogu sad da ustanem pa da me jebeš. Ne, samo ti budi spasio na četvrnog. Može. A, Da, pa nisam se ni ja lično nešto zamirio s Macom. Da. Ali ovo je nju izrevoltiralo. Htjelamo i mi, i verovatno veća većina ukućena, da i Maca bude kažnjen, ona primila Hasan. Da. Znači, okus. Moj obraz je čist. Htjele da me umešaju to. Zameram, znači ne interesuje. Razumeš, totalno sam isključena od tih stvari.